Zdravo, dobrodošli, upadajte. Ovo je najbitniji deo stana, naravno, meni. Kuhinja, šta god da treba, uvek se dešava tu i u dnevnom boravku. Tu se klopa, družimo se, u obliku je poker stola, tako da smo kupili čipove i često organizujemo turnir neki u pokeru. Ovo je dnevna. Napravili smo, naravno, pošto puno ima žurki, večera i tako dalje i tako dalje, da ima, naravno, mesta za sve i šta god da je, tu je isto glavni deo. Ja svaki drugi dan nekako mi je slatko ovde, pa tu legnem da spavam. Izađemo na terasu. Pogled, naravno, je jako bitan i, naravno, bitan je roštilj. Tako da šta god da se sprema, ako je nešto od mesa ili ribe, mora da je ovde. I da uđemo u sobu. Nisam neki vešt sa klavirom, ali sam naučio da pratim sebe, tako da mi to jedna od omiljenih hobija, ako mogu tako da kažem. Gde najviše vremena provodiš? Da li je to kuhinja, pošto znamo da voliš da kuvaš, ili dnevna soba, gledaš televizor ili spavaš u sobama? Pa iz kuhinje u dnevno, to je obično tako ide, u spavaću sobi najmanje. Pretpostavljam da kuvaš i za svoje prijatelje. Šta je to što oni najviše traže? Pre neki dan smo se malo, da kažem, otvorili više. Nekako, ajde, hteli da proslavimo, to je neko moje društvo iz srednje škole, ne vidimo se često, pa uzeli tako neke malo ostrige, kapesante, čak i jastoga. Široko smo se otvorili, tako da je bilo baš lepo. Da li se na stolu više jede ili se igra poker? Pa jede se pa se igra poker, tako da tačno je onaj oblik ko u kazinu. Kome sviraš gitaru? Trenutno vežbam, nije još reprezentativno da nekom sviram, tako da obično na telefonu sam sebi sviram. Pretpostavljam da si ugostio svoju porodicu. Pa šta su oni rekli kada su došli prvi put? Kako im se dopalo? Pa super je. Ono što je glavno je bekik. Mama gleda dalje energija dobra u stanu i stvarno ima neku dušu, ako mogu tako da kažem. I što za klopu i kuhinja i dnevni boravak, tako da super je. Ono, baš kako treba. Pretpostavljam da sam i čistiš kuću, sam pereš veš, kako se snalaziš u tim ulogama? Pa, trudim se maksimalno, ali uvek fali neko ko je malo bolje iskusniji u tome. Naravno, nije nikad džumbus ovde, ali možda jednom u desetak, petnestak dana treba neko dođe da prođe malo detaljnije sve to. Hvala što ste bili, prijatno i vidimo se van službe jednom.